твоя мама. Опа, Бошкич. А? Браво, Бошкич, браво, Бобила. Браво, свака част. О, фантазија како изгледа. Добро си доно, вуче ми по ногама, знаш. Све мислим по кочићу се. Само да ти кажем, калорифер треба да стоји доле. Зато што је топао ваздух лакши и пење се горе. Иначе, не знам, јел он и лади и греје, јер сам видео да има на точкове. Не. Ово је само најсавремени пречистјач ваздуха. Да, али лади лети. Ne, samo znači prečišćava vazduh. Da li na točkovima i kada ga podesu? A, neka sam ga, brate, mili saranija. Šta? Nema ga više! Sad ima Dragan gdje parkirati u dvorištu firme. Šta? Ode onaj Bagremić, kontrafon što je bio. Bože, kako sam ga spučio. A ona s drugog sprata, baba, što stalo nešto sere. Dobrila, vidiš ti? Dobrila. I zašla sam u štiklom, razumeš, ne lomi mi bagrenje, a ja namjerno. Ona njena toga gleda, razumeš. E, rekao sam, baš mi je drago. Mislim, ne zbog gdje, rekao zbog... Što je ovo jebote sunce? Ha? A? Šta kažete? Nemoj zajebavati. Ta grijalica prava, jel? Kako se zove ona klima, ona što daje, što ide i hladi ljeti na zimi? Ne. Nije seljačino, to je, ti je nije grijalica, pod jedan nije grijalica. To je, šta kaže, prečišćivač. Prečišćivač vazduha. On prečišćuje vazduh i tako da, ono kakav god je vazduh ovde u kancelariji. Čekaj, to ti je donio, jel? Bravo, Boškić. E, pa sad moramo pušiti ko ljudi, razumiješ? Ne moramo otvarati prozor, smrzavati se, nego možda pa ući sve uvući, razumiješ? Ne, nije za to. Znači, nije nikakva sprava za pušenje, nije za tako. Znači, ovo je baš prečišćava vazduh, pijem čestice i da vam ne objašnjavam. Dalje nije za to, možete napolju pušiti, zato što zima nikog nije ubila. Kako nije ubila, evo? Pa smo li četvoro saranili familije. Štrijec Stojana i prabu Milenu. Meni je ujno iz Farkaždina zaledilo, pa se na pola polomila. Odaj, u ravnici još gore. Ubilo je! Ne mogu da kažem, jeste, ubile puno, ali zagađenje mnogo više ubija nego zima. Odmah i to je dokazano i da li vi znate, gospod? Dobro, ne bi to se, ne raspravljamo, to su statistike. Znači, da li vi znate? Sljedeći podatak. U Novom Sadu svaki dan crveno upozorenje. Kvalitet vazduha koji je, znači, kad je crveno, jako loš. Kad je ljubičasto, što je obično, jako, veoma loš. Pa da. Da, tako je. Nažalost, tako je, u takvom, jel da, u takvom vremenu živimo, a za to su i najzaslužnija, jel da, individualna ložišta. Šta? Pa ništa. To meni kao nešto spočitamaš? Jel ti to meni spočitamaš? Nema već. Jeli? Sram te bilo da te bude sramota rođen u radijatoru, došao meni ovde da popuje. Sram te bilo. Imaju direktnu vežu sa tu planom u svim stanovima u kojima sam ja bio, a ja znam, ja sam živio s njim, ni u jednom od tih stanova ne bi bojler. Boje se bojlera. Sram te bilo. Oni se boje bojlera, puštaju toplu vodu, privezani na tom planom. Ajde, džukelo jedna. Ja te sram bilo, Boškić. Mene sram da bude. Daj, ajde, molim vas, iako već ložite tamo u kući, šta god da radite, uošte me ne zanima što nemate toplovod i ovo, ono... Pa da vuče mi toplovod od Pejčevića laža, pa da ja, pa da vidiš kako ću... Ti da mi da vučeš, ti da potruš valenje, ti što se brineš da ti ja uništava tvoja prefinjena gospodska kuća... Da uništavate! ...za jebena skijanja po Kopaoniku! Imate jakno od 500 maraka! Ali ako već morate da ložite, ne morate da ložite sve one gume i madrace, samo vas gore... Da ih vučeš skijaš, gospodski, dođe da ih vučeš do deponiju, ne moram ćima, ja sam govno teško pojeo, što sam se iselio iz toga stana. Nemojte ljudi, nemojte se svađati, nema, stvarno nije razlog, ima najbolji dečku namjeru. Nije ni bitno, nije ni bitno. Nije bitno je, zašto vređa? Nije ni bitno. On, gospodin, njega sve sme. Izvinjavam se, ja sam ovo uzeo i zbog vas, nisam teo da se svađam, znači nije mi to bilo. Ima upravo si, baš kao stvarno. Ne, možete nadišati stvarno, ali ja sam ovo, ja sam ovo uzeo, jer kad već provodimo toliko vremena u ovoj kancelariji, ajde da ta bar sat i po dva budemo na čistom vazduhu, sva trojica, ne samo ja. Nije loša stvar. Izvinite, ajde, nemoj. Ajde, ti s uvredama više. Nisam mislio tako baš. Malo mi se i vrti u glavi. Ozonira.
Da, zato što on, ja sad sam čitao specifikacijama, on u stvari simulira, imitira vazduh nadmorske visine preko 1000 metara, razumete? O, to je kao kormene u zavičaju, razumeš ti? Kako bi rekao da ste tako bijete, a? Osjećam se već mnogo bolje, Draganče. Ne, ne, lijepo, nego... Ej, više mi se i ne muti pred očima. Možda ću uz ovo uskoro moći da ostavim i naočare. Šta kažeš ti, Boškić? E, pa da, ali, brate, iza sada. Kad mi već sva trojica koristimo, nešto da sam ja... Šta? A nije sad palo na pamet da bar tih dva sata korištenja, da mi učestvujemo u, da kažem... U čemu? Jel, ne, ja vjerujem da Đoko neće imati ništa protiv. U plaćanju, u spravi, da kažem, aha, u jednom dijelu te nabavke, kako da... Jer mi koristimo... Da, stvarno je dobro. E, dragi mi, nema potrebe, ovo je na mene. Ajde. Pa nema, ne, pa ti je znam, nemate ni sredstava. Ko nema sredstva? Pa koliko košta ta duvaljka? Ja sam dobio malo jeftinije. 6. Jebota sredstva. Evo mi što nemamo sredstava. Svako po 200, ja sam mislio da je to mnogo skuplje. Pa da. Ma nije danas više ništa skupo, Kinezi za 50 dinara naprave kišobran. To je meni čudno rušenje rada. Mm-hmm. E, sad smo kvit. Da, kvit. Dobra stvar. Boga mi se i ogladnije od ovog čistog zraka, što kažu, a? Fantastično je ovo. Mogu smo pa doručak, Đoko? Može na doručak, ajmo. Ne, nemam para. Znaš šta, uzet ću ovo pa ćemo mu doneti. Ajde, ovo tako je. Šta ću ti? On ću ti mantijeca, Boški. Znaš šta su mantije? Znam, znam, mali burek, znam. Pa nije, baš nije burek. Mantija je, Boga. Šta vas je, Boškić, s tim sranjem? Šta sam? Šta sam vas ja sranjem? Sad ću mi se pluća navikla na čist vazduh. Ne mogu više da iziđem napolje. Da, šta vam, pa nisam ja kriv što je napolju, pa je što teško. Imam ja i rješenje. Saš ga, vidim. Šta radite, Dragane? Ali, Dragane! Pali, Dragane! Pojačaj! Neko ne radi! Ajde, neko ne radi! Pazi noge, pazi noge! Pazi noge, Dragače! Pusti, da! Šta vam je? Gasi to! Šta vam je? Dođeš nam po 200 džinđi! A? Dođeš nam po 200 džinđi! Zašto? Za ovo sranje što mi je uništilo život! I reši se ovoga u roku od pola sata! Ne dolazi u obzir! Jer ne dolazi u obzir!